Stigli smo ovo Žarko. Jesmo ko da. Dobro. Evo nas. Da ponesi Žarku ti. Poklone. Derevate. Evo nas Ibro, malo kod Žarka ovdje. Da vidimo šta radi nam Žarku. Da radi žare. Njemu ćemo staviti ovo. Da li je ovo upaljeno? Žare! Ja volim. Kako je? Dobro je kako vi. Evo ruke još jedno. Šta ima žare, kako? Dobro je. Evo ti poklon. Primi malo ti tamo svojih napistaka, jebi ga. Dobro došli. Dobro te naš. Dobro me našli, ja. Još bolje me našli. Stavi Žarku, samo ono nek se čuje. Ja. No stavi ti tamo to. Evo možeš ovdje. A može. Ja. Eto tako. Pa Evo malo smo tu, rekao da te posjetimo i izrazio želju da te vidimo. gdje ste bili na putu tamo, neko rekao? Tu smo malo specijalno ono ovako krenuli, rekao nedelja danas, pa hajmo rekao malo obići. Pa nedelja pa. Slobodan dan, Ja. ne iđi se nigdje. Ovako, hajde da vidimo šta je. A vidim nema niko kod tebe ovdje su. Ovaj sto rekao ti je pravio ovdje, vidiš. To je pravio Delbaš. I to što sad sjediš na tome. Dobro je. To se on i prozor je napravio. I ovu stolicu. Svašto i tu stolicu je on napravio, jest. Delbaš, on to sve pravi, znaš. Evo Ibrahime, kako se čini ovdje ovaj požarka. Šta je rane, čovjek živi svoj život. Ja. A ja. Pa ja. Ako je njemu dobro ime. Jest. Pa sigurno, tako je. Tako je. Ako je njemu okej, ime nije, jebi ga. Pa normalna stvar. Tačno. A ja. Pa dobro je kako moramo, tako. Ej, Pa ja ba. valja imen. Pa ja. Pa nego. A ja. Dobar nam je Žare. Ne mogu ti ja reći, gdje ćeš i šta ćeš i kako ćeš. Ma ja. Pa sigurno, svaki ima svoje Bogat. pute, pravce, poslovanja i svega toga. Kako zdravlje sad kod tebe? Uvijek kako meni zdravlje dobro. To je bitno. Uvijek je Dobro je zdravlje. požarka, uvijek standardno. Uvijek kako meni zdravlje dobro. Nikakav problem nemam. Žare, Molim? sve dok ti je dobra probava, dobar si. Ja. Jest bo? I ja tako i svako. Jest. Sigurno. Jel ne, Ibrahime, probao je veliš, jel? Samo dok je dobra probava, odmah valja sve. Odmah sve volja. O ja? Ostalo je lako. Ja. Znači da Kad probava polje zajebavat, onda je gotovo. Gotovo. Znači organizam dobro funkcioniše. To tačno. Radi. Ne radi, onda nije dobro. Mora da radi. Organizam. Laički rečeno, sve dok možeš jest i pit Pa ja. i vršit nužde koje trebaš, Pa ja. okej si. Pa ja, pa sigurno je tako. A ja. I odeš piješ praznište. To normalno je. Da. Svako punjenje je posljedica pražnjenje. Pa ja. Pa ne možeš ti ništa ostati u tebi. A ne, Ne može. Ne bi valjalo pa. Pa ne bi valjalo pa. To bi bilo onda. Yes. Sačuvaj. Katastrofa. Pa ja. Ne može. nego je flaša od litra. Ja. Ne mere sta 2 litra. Pa sigurno, pa to je to. Tako i čovjek. Pa ja. Ti ne gure kako ne mere stati. Pa nego je tako. Mora stane ovdje na ovu stranu. Nego Evo vraći ja malo. Ja ću ti. Nego ćeš. Povraćam te. To će najbolje. Ja ću. Ma ovako, je. Evo dva. Šta je ovo? To sam ja napravio prije davno. Ja, Ima, to je koliba. ja. Ja sam to napravio, to je izolovan toliko, nijedna kap nije prošla za 10 godina u nju. U nju. Ja, brat. Koliko je to osigurano, ja sam snimao na svim televizijama kad sam ja to pravio. Ja. Od početka je ova ovdje. Reklama je bilo, bilo je pola je prvo bilo. Pa sam ja produžio, životinja produžio još pola. Ja. Pola je bilo gdje na betonu. Gdje ono što je na betonu, to je bilo pola je bilo urađeno. To sam ja uradio, to je toliko pokovano. Pa ti da unutra uđeš, ja imam čivelku unutra zove s garderobola. Pa ja. I sve ja imam unutra, boje čovje. To niste nikad snimali, ba. Tako sam ja to izolovao.
To su najbolji oni špere, ravni, glatki. Ma ni jedna kap, a zimi kad zaspiš, na minus 35 ti nosiš ništa. Kako je to izolano, čovjek? Jeste kvalitetno. Od početka njegovog ovdje stanovanja, ova je ovdje kućica napravio. Ja je napravio. Morena godina stajati, ove žene. A? Morena godina i godina Pa stajati. stoji već 10 godina, nijedan kap nije prošla kroz nju bolo. Nijedan kap. Da su izolo, toliko sam pokovo oni sitnim ekstremčićima, gdje su sastavi oni toga svega. To je sve pokovano. Izolovano je lunima, izolovano svim i svačim. Pa onda tepisni su najzadnji ovo došli to, ovo. Mada se to malo vjetar, nešto se ošteti, ali nema kap, nijedna nikad nije prošla. Može čovjek da spasi u njoj, 10 godina, nisam ni jedan put ni bio u njoj. Ja nisam ni bio, napravio se nekima, mogu neka se tu odmrt, leć pa se odmrt, neka životinja. Pa ja sam više to za njih napravio, da imaju spas, eto, unutra, znaš, da sakriju zimi i svega. Ma da. Sve je to dobro napravio, brate, kako dobro. Izolacion dobra. Može čovjek sve sebi napraviti. Sve čovjek može sebi napraviti kad hoće. Kad neće ništa napraviti nikad. Ja. Tačno, super. Jest. Znači i vi ste tu negdje bili na putovanju ili... Nismo, nego smo krenuli od kuće tako vam prema Zenici, ajmo reko tebe obići da vidimo šta radiš. Pa ja sam uvijek ovdje tu obećao da radim. Poslije, kako ste poslije, znaš ono. Tek smo pošli na putovanje, znaš. Ja. Pa nećemo tu malo do Zenice i vraćamo se gore, idemo dalje kući, idemo kući. Idemo dalje i... Nastavlja se. Ja. I ja, moj brat. I koji žare sad ova cesta vodi brzo? Vodi je prvo Kula, pa Hajković, Kula, Hajkovići, pa dalje imaš. Koliko sela gore imamo, nema više? Ima sela 30, 30. najmanje, ima više sela. Samo vidiš redu, imaš do Arnauta 16 km odavde Arnaut, ja sam gore jednu noć prenoćio. Prenoćio sam gore jednu noć i a do njih su sela već prošli brdo dok smo došli do gore. Znači imaš sela svuda gore, skroz redom. A imaš i do Arnauta imaš još dalje mnogo sela. Ima oko 30 sela, mislim. Sigurni, znaš. Da. Ima i sebe, ima i da ih sad ne napravimo. Ima oko 30 sigurnih sela. Ovdje gore dalje. A jel? Ja. I što sad ovi ovdje pucaju mine, ha? Pravi Ovo ti gore, kabernelom vidiš. Ma ne pucaju. A nešto pravi. Oni rove bagerima i ovo ono, znaš, pa kad naiđu na tvrd teren, Ja. onda moraju da napravi onaj eksploziju, da razbije kamenje, pošto naiđu na mnogo krupan kamen, koji ne može bager da ga makne. I onda on izbuše ga, unutra umosti ono, i onda ga razbije ga parčad. I opet dalje. A? Pa znam, ja sam bušio, pucao sam i ja mine bila. Ja. Radio sam na to. Ti to radio? Pa vidiš, pa ja ne znam. Dobre. Radio sam ja to jednoć. Vidiš, pola brda skoro nema, jebim Pa sve ja, tu. pravi, vidi. A mora i nešto. Ali eto, danas se ne radi. Nedelja. Jer to Ike radilo, i. Jest. Još više. Svaki dan i subota, samo nedjeljom ne radim. Ma ja. Svakim ne radim danom. Evo nam malo i kiše. Nekaj, dobro došla. Dobro došla, znaš zbog čega? Malo, jel? Malo, zbog mladog. A nek malo potistim. Zbog mladog Luka, evo ga, vidiš ga ovdje. Zelenla. Šargo! Pa je šta? O, vidiš, Žarko. Svega. Žarko, Donesi mi ljudi. Ima ovdje zelenla, isto ima ovdje. Imam kupusa, tikvića, svaki vragova zeleni, mrkva. Svega. Ma ja, nabrali su mi ljudi. Donijeli mi to sve. Šargo! Pa šargica! Žare, Bogan. O, jezi kod mene, lezi! O, šarga moj! Mačaruga! Hajde, Pirkića. Pirgadu. Hajde, Pirgi, odi. Pirkiću. Pirgo! A vodi, a? Nek, pusti ga. Pa ćemo dalje nastaviti. Nek uđe unutra.
nek se napije. Aha. Oženio, znaš, dao sam im 2 konzerve, znaš. Ja. 2 konzerve i 1,5 kg hljeba. 4 kg su pojeli. To je svaki dan tako. Svaki dan je to tako. Eto. Gledaš tu tako. Gledam. Dobro si moj, Žare, dobro si. Dobre, Dobro si da zapalimo po jednu cigaru i jedemo. sigurno, nego šta? Ma nego, ja. Samo da pirgu uđe. Možeš ti jednu ovu Neće palit. moju? Samo da smiješ, neće palit. Samo da smjestim pirgu. Ovoga, pirgana. Sad će unući, sad će unući. O, puno, hoći pirgić, ko će pirgić? Pirgo, ko će pirgić? Opala. Viš kako on sluša kako ja kažem? Ovdje šta? Pa ja mu rekao, kad mi ja kažem, on će ući. Znaju oni mene pola. Tako ovdje pirgani, on to sve razumije šta govori. Samo što on ne zna govoriti. A sve razumije. Kotelce ove kuje. A? Kotelce ove kuje. Ne kote, prije su sterilizovane i više nema kočenja kod mene. Aha. To su došli ljudi iz Demile, ovi veterinarski ljekari što mene poznaju. Pitali su mene, može, rekao. Boji nešto ko ti ide i taru po ulicu. Pa ja, Razumiješ? stroju. Evo ovdje melju taru po ulicama, one male, bolje nosi. Pa ja. Bolje, ba šta ćeš. Možda me pitali su od mene, nema govora. Ja. Može, nema nikakve probleme, rekao. Ja im malo pomogao da im ubacim u kaveze. Od mene slušaju, znaš, ja ništa centri ne pa. I oni su odmah, jednostavno napravili ovako. Samo Palja, Žarko, izvini. ima. Što te zamajava? Ništa ti ne. Samo ti. Nešto mi imaju sve sad. Ako ti ne leti slučajno ovako, Žare, jedno malo, ako ti ne leti, A to mogu, treba tebi, jel? da sebe odhrani. To mora drugačiji organizam. Ima tu delbašć, pa će mi reći, bude, ima ti mali, ima ti. A kako hoćeš, koje vrstu? Eto tako taj u tebe. Ko je bijeli, da se ušao. Ovako, Ja. ko pirgo. Ja. Dobro da znam. Tako nešto, ovako, da je zdravstvo velikog, jel ne? Jo. Samo da znam podatke, znaš. Ja. Pa reći ja, delbašću, on ima 8 komada i hrani. Pa ja sebe Ja hranim odhranio. 5, sad trenutno, a? Ja bi sebe odhranio. Pa ja. Pa tebi treba manji, normalno, ga organiš, onda on tek valja. Pa ja. A ako ko bude pola, ne valja onda. Nije to. Nije to ništa, nije. Nema cuke, nek sebi ne odhrani. On može to da odraste, pa da onda bude. Ja. Pa ja, onda sve poštije. Pa evo vidiš, ovo je kod tebi vjerovatno narasto. Pa jeste. To tako? Jesu malenci, oni su bili kod Pa ja. On zna sam za njega mora. Pa ja, to ti je to. Pa ja. Oni za kod drugog ne znaju. Samo da ko ga hranio. Njega sad kad A to- svezalo, njega bi ruka stajala. Čuvaj. Razumiješ, jer on nije to, ne zna on to. On je njega ovako nadhranio, odgojio, eto. Da. Šta sam i ja odgojio? Slaga i to je to. Šta sam on i odgojio? A ja. Ovdje. Ima Žare ti mali, mrvu. Ja sam i ovdje. Koliko još možeš nabaviti? Evo ti delbaš upio, on se svi koti nije sterilizovano. Znači tu će već mali more jedno. Šta bire koje će. Pa ti ovako priko darka nahaberi mi da imaš to. Da. Ja ću predbedam. Mi smo tu. Pa ja. Kontaktu pa ću ja reći. Imaš sad tu i gotovo. Ja ću delbašću, organizovati sa delbašću da ostavi tako kako smo se dogovorili. Ja. Ja. Jel to je dobra vrsta ovih pasa? Ovo je, pa mišanci su najbolji. Najbolji psi. Nema bolji pača. Eno umre žuti što je. Pa ja. Imam jedno žutoga, nabavio sebi, jedno 5-6 mjeseci. Koliki je velik? Ova vrsta, znaš. Jel Već je krupan? sad ovoliki. Jel? Ali trebam još jedno. Još jedan. Evo. Šta ti je, ili ženka ili mužak? Mužjak. Evo. A ovo drugi hoće mužak ili ženku? Bolje bi da upariš. Neću da izbineš ja proizvod, meni treba jedan mužjak. Ako ih proizvedeš, uzet će drugi. Ljudi ostavite da oni imaju svoje parenje, znaš. Zdravije je životinja. Da se koti tamo, Ja. belajšem. Oni ostavite šta? Samo ispakuješ i gotovo u organizacije, uzet će ti sve. Pa ja. Neću to nikakve probleme. Ja sam i 15 komoda u Crnim hajem transportovo. 15 za jedan dan. A ja. Pa ja. 15 komada. Ja, u Crnim hajem.
Je toliko problem, ti sad ako imaš šapu tu dalje, ne drži. Jedeš šapu, imaš organizacije, imaš, znaš. Sve to organizamo sad drugačije, znaš. Tako to. Jesi ti ove ovdje pune ili su prazne? Pune. Aha. Pune. Ja prazim, eno i tamo iza tvojih leđa. Ma ja vidim tamo, odlažeš i onda zapališ. Evo, sve se zapalimo, konzirne popiju, odnesu u otpad, a flaše izgori i to je sve. To je dobro. To je gotovo rješeno smeće. Imaš i kafe žarko, reci. Nemam. Nemaš kafe? Ne pijem one germanske kafe, znaš. One govije, da sam bacio još sam bacio. 200. Pa tako, sevdah, oni pravi bosanske kafe, jebi ga. Točno. Razumiješ me? A šta će meni ona govnari, on ima svega, on je katarbolom. On je mlevni čumuri, jebi ga, ugalj. Sad će meni to neko prodavati, jel tako? Ja to znam da je to. Ne volja ono ničem bol. Ma ne volja bol. Ovi, ma domaći sam bol. Ove kafe, može, to može. Sad, bilo, ne bilo, nevažno. A bio mi je tu čovjek, evo vidiš da sam popio. Donio mi je kafu. Donesio meni gorku, koju ja pijem gorku. I to, evo, tamo su pili njegova familija, a on je bio sa mnom i njegova žena su bili. Ovdje on sve donio ovu kafu, pa ja popijem samo ostavim ovdje ovo. Dobijem ja. Lijepa ti ta šoljica je. Pa to je od kafe. Baš fina. Pa ovo je za kafu. Jes ti je lijepa. To je kafe, da. Plastična, jel? Ja. Plastična, ali dobra. Možeš pošto uvut. To je kafu dobra. Ne mora bolja. Ja. I tako, eto. Kako ti donesu ovako ponekada. A volio bi ovako da mogu više puta i napraviti, znaš. Jer imam sad te aparate i svašta imam. Ovi, što dobijem za pravljenje. Ovi, da mogu stajati, mogu kuhati, pobogu i Ja svašta. da možeš sebi onaj Sve mogu napraviti, aha. napraviti. Pa ja. Drži se, dobro još. Još se drži, dobro. Dobro se drži, vidim ja. Ibrahim. Dobro je sad ti nije loš. Dobro je. Zdravlje da služi, dobro, hajde. Ovo što je najvažnije, ja. Evo Ibrahim je isto Jebem ga, znaš šta je, nezgodno je to. Vićemo se od tamo kuda. Znaš šta si jest. Ovo što krpu? Hoćeš malo krpu da Ajde, dobro, sad. Malo si blinac. Ma ja. Aj jeboje, ti nije mršava gujica. Još nego i to. Tako je. Nije mršava gujica da moram Jes, tako je. Ovo je dobra. Nije vršna gujica. Evo ga jebotinje. Jel fino ovdje, babo, jes? Bo još šta je. A fino je svugdje jebotinje. Samo ti, sjedi tu ako ćeš. Fino teče babina. Sjedi nastav, slobodno, sjedi. Nije to nikad problem, samo ti sjedi, bo. Oj, žare moj. Nikad to problem nije, bo. Nije Ibro nikad vidio gdje se nalaziš, kaže da vidi. Nisam bio, bruto. Nije nikad u Evo, posjeti. Pa nemoj, sine, nasto. Neka, ja sam mu rekao. Samo ti sjedi i uživaj, bo. Ma ne smeta to ništa, to me smeta. Ma dobro. Ma nije to što ne prije se na njemu ništa, nešto specijalno. I sjedi svi drugi i što može živo. Pa laju tamo odmah liče jednoga plisno, ma sjeda nastođe se jede. Ma neko ono laju kako hoće. Samo ga ovdje uzmi na drugog izbaci. Ja i ti smo proglašeni da najveće pljuvače na svijetu. Kaže, najviše moramo pljunuti. Mater mu jebe. Da. Možemo te reći po nosu upljivati. Moramo ga vala i popišat. Popišat? Jest. Pišaj ga malo. Mater. Najjači pljuvač. Jo. Ma laži u Da se petlje godine. nek ima, kaže, takvičenje pljuvanja udalj, kaže, Žare i Ibrahim bili prvaci. Jel Boga mi, evo ti to komentar. Mater mu jebe me. Razumiješ ti šta je ono skontao? Ma laži je stoka. Ma ne, to ja ne interesuje mene to Pa noktava. znamo šta je ono napisalo, ej. I šta je ono smislilo, mater. Ma budu letne ba. Čovjek mora pljunuti kad nekada. Pa moraš pljunuti. Tu je. Stoka pa ja. Kaže da ima takvičenje pljuvanja u daljinu. Kaže, Žare i Ibrahim bili Pobjedili. Pa i to je dobro. Ono imamo nagradu. Nagrada mi da smišćemo i pljuvat. Dobit ćemo nagradu. Pa jel tako? Ma budu letne totalne. Jebe mi moca. Jest. Bože ti svašta.
Pravo je onaj moj komšija pokojni Tune bio jebo, ma. Pa čovjek bio u pravu, sve bo. Kaže, ovaj se dušo moja, ako se kaže neš budalastu nasmijat, neš pametno. Ja. Tačno tako. Moraš provaliti nešto budalastu da bi se čovjek smio. Jel tako, Boga? Jes. Ne može čovjek biti pametan ako ne znaš šta je biti lud. I kako se ga sad svatka nasmije. Ne može biti pametan ako ne znaš šta je biti lud, bola. Otko znaš ono šta je lud? Znači ne može biti pametan, nisi dovoljno pametan. Jer ne znaš šta je ludovina. Majko moja draga. Bože ti svašta. Pa svašta ima, ba. Ma nema, to ne obraća. Isto da i nema, ne postoji, ba. Samo ga ovdje uzme, vam ga izbacuju. Ja to i ne gledam. Ma šta ćeš, treba bjeći. Znaš šta ću kaži, žare? A mene bole uši, ja to ništa i ne čujem. Ja. Bole me uši, teku mi uši. Ja. Pa to ništa i ne čujem, a to... Ma ja, ba, ma ja. Ma što ćeš čuti samo? Ja samo kad hoću da ja čujem, ja čujem. Ma ja. Kad neću da čujem, ja neću ništa. Isključiš ga. Isključim je bio možda. Isključi ima tamo neku dugvencije, samo... Ba ja volam. Imaš te rekao moj Sali Puljka. Ima Puljka. Pa ti to vrtiš, hoćeš da Isključi ga. Ima Puljka, se isključi, haj zdravo. Ja. Ja imam ti nešto ispričati, kume bolan, bio sam ti na Vašaru, Turbet. Baba, ja. Bili ste na Vašaru? Jesmo, i jedan me čovjek pronosio kroz pijac. Čuj. Kroz pijac me digao na noge i pronosio. Aj, evo. Uze ga ovako na ramak i odnese ga. Kroz čitav na... Odakle je čovjek? Ne znam, na momka. Prema Doboja. Nemojte da vam šta bude jebo. Odgledite. Ništa, odnese ga momčina vrijedna, bolan. Okupiralo. I kako su vas dočekali, kažeš, iz Salije? Ma super, brate, super. Jel bilo hejtera? Nije, nijedno. Kakvi hejtari, bolan, Jer nas ljudi okupirali, ajde kad je i kafu i šta hoćeš. kakvi hejtari, krajišnici nas ufatili, otrali nas dole na restoran. Nisam ja htio namjerno da dođem. A nisi, ja znam. Ja rekao da vidim. Pa da. Jedno 2 sata su nas dole sa njima se zajebavali. Ja rekao da vidim I kaže ovaj bolan, mi samo što smo došli. Ti si bio ostraha od hejtira, jel? Ja. Rekao biti hejtera. Neš biti. I pa sada dozvolo idemo kroz narod, baš. I ne nada ono. Čovjek me samo ovdje uzme, ovako me uze i podiže me gore. I pronuo sam me kroz. Ja sam jarane ostraha pile pojio. Jesi li? Ostraha. Ostraha pile To pečeno. uplašio se puno. Uplašio se. Koliko sam se pripuo. Da. Ja sam pojio pile pečeno, ostraha. Pa vidi Sad sam ovako... Jest. Ja sam pitao jednu žensku će drugi sa mnom. Pa ne bi ja rekao, ali pojed 2 bureka, rekao. Puno se raskinuo. Kako se raskinuo da skoro 2 bureka? Pa ko te jebe konta? Ne bi da te 3 puta. Ima tamo ona reklama, gledao sam na mobitelu, ono me pita ona jedna starijeg čovjeka, ili ne znam šta reče, ja kaže koliko imaš godina, ne znam koliko on reče, kaže ja ti nikad ne bi dala, kaže ja ne bi ni mogu. Znaš, ona bi mu nikad dala toliko godina, on je mislio na drugu stvar. Kaže ja ne bi, ona kaže ni mogu. Kao nikad dala. Ja ti nikad kaže ne bi dala, znaš, da rekli toliko godina, kaže ja ne bi ni mogu. A ja nikad ne mare. Ne bi ni mogu. Pa bolje da prizna neka ne prizna, jel tako žare? Jest. Je moj žare moj. Znaš šta, plakao na kamenu. Umro, kaže, onaj što da se mirio, znaš. To plaćeš, kaže, umro onaj što da se mirio, nije mogao još i pumpa izdala. Gotovo. Umro mu pomiritelj sa ženom. Gotovo. Izdala ga pumpa, gotovo je. Imaš i bolj ljudi, znaš šta, da te kažem. Imaš 25 godina totalni bogalja. A imaš od 80, bolje od njega 10 puta. Pa imao. Što se tiče ovako potencije i stvari, znaš. Ima, ja znam, pa meni kaže jedna, tamo, možda ja sam pršao svega svačega, kaže Darik, tvrdi me, kaže, nego onog 25 godina, kaže. Pa ja bo, 80 godina, starost. Zdrav, pa to je to. Ima svega, ima svega, čuo svoje snagu, kvalitet, znaš ono. Sad ću ja tebi žare,
Da ti ispričam nešto. Ja. Slušaj ovo bogati, stariji si, pametniji. Ja. Kaže, imao jedan čovo sina jedinca. Ja. I stasao ti on za momka za ženbe. Ja. Ali ništa on ni traži cura, ni to, ni to. Ja. Kaže mu čača, sine moje, kaže, tebi je vrijeme da se ženiš, što si ti ne ženiš? Ja. Ma, utjeram ti mene, kaže, što si ti ne ženiš? Jesi ti ispravan? Ja. Ništa nešto u redu? Ja. Ma nije, kaže, babo, bolan, kaže, nego neću ja svakakvu ženu. Pa kakvu ti ho ženu? Ja. Hoću ja ženu koja ima dvi. Ja. Ma dvi one stvari. Ja. Pa di ću to naći ako Boga znaš. Ja. Najdi mi ženu sudbi, kaže, ja ću se odmah ženiti. Ja. Jadni deda krene traž posalima, ima li ikakva koja ima dvi. Ja. O nema niđe. Nema. Jadnik se vraćao kući, uputio se kad išla jedna pušćenica. Dobra okresana, bolan dobra. Prošla sve jebika. Ja. Usto ti bila hodu. Kaj je tako i tako, eto. Tražim sinu ženu. Ja. Što mu ti traži, što on sebi ne traži. Ma ne mre on to naći. Evo ne mrem ni ja. Pa šta je reći, kakvu on to ženu hoće? Ja. Hoće ženu koja ima dvi, brate. Ja. Kaže, u petak svatove, kad je dođi po mene, ja sam ta, ja imam dvi. O, ja imam dvi! Ja. Došao on kući, našao sam ti ženu, u petak svatove, žena ima dvi, ne mreš to otići, sam se ženiti. I hajde. A ona je bena bola bila, da izvinete, uzme polo je obrije, polo je ostavi rutavi. I hajde, udala se u đerdek, kad u đerdek, on ko mlad kršan, naguzi mu se, da u ovu obrijanu. Pa kad završi unu obrijanu, da u ovu neobrijanu. Pa svu noć. Ujutru ne mora dolje spao s nogu jeboti njega. Kad je izašao iz đerdeka, šta ima, brate, sine, sve u redu? Šuti, baba, kaže, šta si mi ono našao? Bože, sad ću, pa šta je? Ma more, kaže, biti i tebi, i meni, i našem Dori. I Dora tu more biti. Jadnik nikad nije skontao da je to jedna. Razumiješ, ne breš ono jedno i ništa, bolan. Tad ćeš ti traži dvi. Pa ja. Ona pola je obrijala, pola ostala. Pa pola je obrijala, pola ostavila. Bo jedna i znaš. previše, bo. Jedna prodata i jedna golutava. Dosta jedna, bo. Pa sam se minjaj svu noć. Ja. Dobro ga prijebaši. Posjebalo ga svega obule. To ti je volja svu noć skakat. Da je zec, trkuo bi. Ma su crkuo bi da je ne znam šta. Majko draga. A ženio kad je jedan dedo, 80 godina, mladu 25 godina. To može. Ja. A ona došla jednica dobra penzija. Dobro imanje, sve će njoj ostati. Od toga je ona došla lokom bilo. Ja. Kad naišli pod prozora, a ona već je jadnik, hoće da je... Ja. Nemoj, bolan šta me, kaže, patiš, pa vidiš da ne moraš. Ja. A ovaj jedan kršan momak, Ja. drobni ga pojma, pusti je meni, kaže, i metni onaj lim od 2 centa i njega ću probiti provuti. Zar me vidiš, jebo ti majku svoju? Šta je patiš, daje meni, kaže. Majko draga. Jedna budala pitala u mene oca. Čovjek već u 80. godini ne mere dalje. Čovjek je pao, ne mere dalje. Kraj mu ja. Čovjek ne mere. Ništa. Pitala ga jedna budala odavde od nas. Ispane pubice. Kako ti, moraš li ti? On je stvar. Da. Njemu nije vidjet će ga. A njega, bio mora otac, volio se šal, znaš. Kaže, znaš ti šta je, ja još moram bolje nek Alamon ti. Ja. Oko ti, moj. Pa šta urodiš, pa kako? Kaže, ja uzmem legenj mlake vode, pa ga nakvasi,
Pa ga kaže ovako onda uvrnem ko šaraf i kad prenesem na onu stvar, kad ga pusti dok se odvrne, kaže on je unutra. Mrš jebote, spoj mate, to me pitaš. Unutra. To mene pitaš kad sam gotov. A znao našeg dedu? Šabanu ime zvali ga dediju. Jadnik, Pravio samare. gotov čovjek. Samara pravio? Ja. Ja. Samađija bio. Ti si me to jedan put rekao, čini. Jesam, pričao sam. Vidiš, ja sam sjećao na. Da si to jedan put rekao. Samara pravio. Upije, on sve zna. Gdje Oši. reci, gdje mu je bio region ovdje? Pa ovdje, dole Orahovca, ovaj kraj. Ja, pa ja. Topčić, Polje, Orahovca, sva ta dole. Ja. Da. Ja. Eno, ostavio je majstora iza sebe dole nekog čovjeka, on naučio. Ostaje pa ja, naučio pa ja. Osposobio sam ti. Ja sam to završio, ja to znam, bro. Znaš, Tamo nemam čemu, komi. na kome pa ja. Pa nema konja. Ja. Jedino ako se pođu samarati tovartovi hejtari, njima bi džaba pravio samare. Hejterima, jel? Nije džaba Samara pravio. Njima bi džaba samare, tovario bi ih halalus. Ja. Ovo se naje. Da, Ja. Njima bi s merakom pravio samare. budi sigurno. A ženama bi im pravio ždribat. Ti moke ježevi. Moj siko. Je Moji fino. dobri ljudi, vidite vi kako je ovdje lijepo, fino. Je fino. Čist zrak. Gdje Žarko? Da. Šta to? Ma, Jora jebem joj mati, moja ova. Otana žarko tu. Otana, vidim. Ma ja. Zato sam uzeo, ja ovo ne volim ovdje. A ja znam je Pakovani, pa to slab, mora grlo da sređivam, znaš kako tu nagla promjena. Pa ti probači jednu ovu, da vidim. Ma ja, duhan je duhan. Kad se smota. Koliko ovih biciklista ima, ima i kod nas gore nedeljom prođe. Ima i baš. Ima pa navrađe. A ljudi se vozaju, šta? Ja, Nama češće subatom i nedeljom navraća ovako u vid. Samo nek se vozaju. pa idu gore u bupe često. Idu gore, U gore nalete motoristi, oni motoristi, ja. ciklisti, svaki. navrat je Boga mi neki. Sasvači, Stvarno dugo. oni džipova. Da, svašta ima. Gdje to? Pa gore kod nas, Nije tako selo tamo. gore. Aha. Gdje smo mi. Ima po sela gore, bolo one šumetine, oni puta, one Ja. jarge. Pa se oni to tamo takmiče, kud hod skaču, kuće Koji idu. ovdje, isto ti ovdje vamo gore idu. Ova brdan što je najgore traže vejatre, svašta. Ma ja oni bolon Pa oni Ja. ovako palete Oni- tamo. A kroseri, ma ja. Čovjek su gore prava sjena srušila. Jo, srušilo čuje, zabilo topla. Složilo u plast, jebi ga, ma srušilo. Ja. Trebalo ga odmah obalirati. Ja. Sruši je, jebi ga. A ko mladina, ajde Boga. Ko mladno? Jel tako da? Ma eto, ali nije baš tako, Na, tu je tu. ovdje Pa, od svašta. mladina. Ima, ne ovdje to. I omladno, ali opet mora past. Znaš na neke stvari. Hoću reći čovjeka, ono, Pa znaš. je. Šta da mozak radim, brzo kada reaguje. mogu. Stari je mozak drugačiji. Kako spavaš moj Žarko, recimo je? Dobro je. Kako kad nije baš, uredno je sve od prilike, ali nekad probudi se pa popiju pivu, pivu popiju. Pa nastavi pod opet jedno pivu i jutro jedno na dlanu jebi ga. Na, Ovdje je tako ambijent da moraš tako da izdržavaš i to. Ja, pa ovo je kampovanje i Ja. to tako se gleda. Ma ja tako se gleda, ja. Kampovanje jebi ga, uvijek Ma mora ja. biti tu Ma ja. malo i piva i nešto za meziti. Ma mora, nema druge. Pivo i meza. Koji cigari, i dosta. Ma ja. Ne dirate niko. ma ja. Ma kako, ne smije za 5 godina me dirne. Nikad i nikome ne smije dirniti na zemlji. A ja pitam. Osiguran sam. Nije Žarko ovdje. Osiguran sam totalno što se tiče diranja. Ja sam osiguran od rođenja. Da ga zbrišio za sekund, da ga nikad nije postalo ni bilo. Kome dirne na zemlji. Ja sam organizovan svjetskom organizaciju. Ne ćemo mene dobro, dirat, ja ni pipkat, ni pitam, gledat, dirao ti. ni pogrešno pogledate, kamo da me dira. Ja. Ne smije on to napraviti na Pa ja. zemlji. Jer me čuva, jer to se radi, razumiješ, o stvarima izuzetno jakim, razumiješ ti, ja moram da na pregovore, izuzetno jaki, svjetske pregovore i ovo ono svega svačega. Što će mene kodirat, pa ja moram doći ugledan čovjek gore da pričam o svjetskim situacijama na svijetu što se dešava i zbiva. Nisam ja ovo što neko misli. Ja kampu, ja sam vrlo običan prost čovjek,
ali da to dirne, on više ne živi na zemlji nikad za nikad. Ma ja, Nego je život završen na zemlji. pa to je važno. On je sa života završio. Pa nije istinu ti pričao. Ma ja? Nema on će sa mnom šta. Hoću ti kazati koliko je se nakotilo svaki danas budala. Ma nek se koti milijarde budala. Ima veći budala od njega. Pa ja, Jest. Ima policijski budala još veći od njega 10 puta. Jest. Koji će ga vezat, koji će ga uništiti, razoriti. Veći budala ima veći budala. ja. Ma ima ovih veći od veći. Ima budala intervencija. veća budala, jel' tako? No, uvijek, brato. Pa bilo je gore budala koliko god, a ja ga nađem na ulici po Evropi, vidim ga leži. Šta ti je rekao? Ma šta ti je? Ovo leži mrtav. No, da ga slikaju, pa naletio na kuglu. Eto šta mu je. Naletio, jadno. Naletio na kuglu. Eto šta mu je. Pojeo klasu. Ispravila se cesta pa ga luplo po glavi. Ma ja, ispravila cesta pa glupila po glavi. Jel' tako? Pa to je za budale. Pa To je ja. za budale prava stvar. Za budoletine. Asfalt ga marno po Pa glavi. to su oni koji diraju. Pa ja, Pa tako završavaju. pa ja. Ako tražio, to je dobio. Pa sad ti kao ispravila se cesta. Ko dira i dodira. Oj. Traži se tako, ispravila se cesta i udala ga. To Nema je dira. tu. Pa ispravila cesta, ja pogledam po glavi. Ja spalila ga po glavi i tako je Ova završio. ga po glavi cesta i gotovo, jadnik. Jest. Od toga dalje nema. Aj ništa dobro. Jest. Utopio se ga, bila veća poplava, rekao. A bacili ga unutra, da se utopi. Rekao, veća poplava bila. U mene je brat pio u kafani, rahmetli, i napio se voda s nekih balaja našao, da li je bilo žvajznulo ga, bolo opralo ga dobro. Ja. Sve ovdje razbijeno. Kad je došao kući, ujutro dan, pita ga mama, rahmetli duši, Ja. šta ti je to sine himza bilo? A on jadnik da joj ne kaže, znaš, da je utješi. Ja. Pa šuti, mama kaže, išao ja, kaže, kad se ispravi asfalt, kad me puče po glavi, kaže, gotovo. Nadirao se, napio se. A napio se, tražio balaja u kafani, Dario me lepa. neko ga sastavio, I znaš, našao ga, ja. Zaslužio. ja. Kaže, šuti, mama, kaže, ispravi se cesta kad me lupe po glavi. Pa bio A ona pjan. jadna, a jebo moje, kaže, pa kuda sam tako heravu cestu našao? Pa bio pjan, bo. Ne zna ona bola. A stari sjedio i slušao. Evo lajk, Dani. Like. Kad je on otišao, moja žena, kaže, moja stara, moja, šta je? Znaš ti šta je njemu bilo? Kaže, ispravila se cesta. Pa šuti, bona, kaže, njega je neko sastavio dobro, šuti, provodi se, vidi da je balaja našao u kafani, moj sviđa. Još te, našao ga. I našao. Ono što ti kažeš, budala se namirila veća na budalu. Pa sigurno. Da ga je ispravila. Ispravila ga. Gori još gore ima. Ima budala, ima veći. Jest. A kuga najposljednja budala. Da nisam rekao da je mogu, znaš, mogu. Jo. Ma na bateriji. Na bateriji. Čiji dođe od njega dođe, znaš. Pa mu ga, Jest. Ma u mene je onda jedan bio u svoje vrijeme kabadahija po ti kafanama hodao. Pa kad krisne na sve se mi pamio, a sam krvav ko hodao, zublo Boga u njegu. A baba be, jes svaka ti čast, jesi čvrst, pa što s to bolan krvo? Znaš. A njega ubilo Boga u njemu. Ubilo. Alkohol priča u njemu, ne Evo. Samo u flaši čuti. Kad se otrizni, boli ga svugdje ti Boga. Alkohol samo u flaši čuti. Daj ga Ti samo isto iziđu čovjeka, više ne volja. daj ga njegu za motaj. jest alkohol, samo ubaci čuti. Samo se Dok je čuti. začepljen, zavrno. Miruje. A kad ga popije, evo da drugačije nešto. Onda sad čovjeku nije ušao u flašu. Čim ti Pa da flašu reaguj. očepiš, ona je gotovo izašla napolje traž balaja. I tačno pričajući s čovjeka jeboma. Pa jo, Da ga pričira ono i ono. Nisi svoj igot. Ma pa ja. nemaš pojma šta ti govori. Uzmete A mora zna kako. Se ima svoje zašto. On mora da zna kako se pije pićevo. I ko je? On pa pi brlja, bio oni metar alkohola, brlja, 4 marke kupi, samo da jeftinije prođe. Žderu, mu doći u zemlji. Zarovili i nikad još nisu izišli gore. Ako uvodu zarovi, izroni. Eno i ja i znam pokopane. Eto i ti znaš Darko Vodović. Znam. Eno ti, u zemlji. Imaju žare ljudi koji znaju popiti. Koji znaju popiti, kad piju, znaju sve. Sve oni znaju.
Sve je bolje za čovjeka. I kulturni Ali ljudi, pametno, i ali sve, pametno je ga. sve. Nećete uvrijediti. Ma kakvi, nema skike za njegovim stolom. Evo, Znači, bio čovjek, znači, mogo je zamijeniti mujezina svakog. ja. Bio Ja. ali on kad pije, on to otkine, pije čovjek. Ja. Ma ja. Nema je i B. Sigurno. Jarane, to sjedi, je to, popi, znači kako? poji koliko god možeš sa njim. Pa ja. Ali nemoj hrlikat, nemoj vikat, bogat. Pa ja. Pa on se kaže toga, bolest, normalno. No, popit. Sjedi, popi, poji, evo, po 15 dana on sjedi i pije, nikad nikoga nije uvrijedio čovjek. To će ne. Ma imaju godina piju, neće ništa. To je ljudina bila, bo. Pa ljudina. Ja ti kažem. Ljudina prava, pa. Imalo je ljudi, brate. A ne ono, popio, stao načep i on najjači. To je ja. Ebdem ti te ljude. Jest. Jebo ti to. Jebo ti te ljudi. Pa ne valja to ništa. Nikakvi ljudi to nisu. Slušaj, Žare, Dobro ti stolca i Ibrahim. ja sam, to ti kažem, ja sam to probao, nije to za mene, ne bi Bož sačuva ja to popio. Tvrda stolca, vidi. Pa, jej, nema me druga držati, je Boga, da sam cijel na to razletlo bi se. Da mi to. Pa ja ti ću lahak čovjek. Kod pera. Sam sjeo na sto razletio. No, vi. Ne mora. Pa ne mene čovjek Mora težak. malo potegnuti toga. Pa ja. Čovjek težak je. O, moj Žare, dobri moj Žare. To ti je tako. Prošijeta, evo. A? Što će da se vas prošijeta, evo? Pa ja noga ga bolio na ranjena. Pa malo da prošije. Čega je ranjena noga? Pa u ratu. To je prije, a prije. A ja. Posljedice rata. Ma ja. Ratni. Posljedica jebi. Ja. Ono ga ranilo u kost. Problem u kost. Pa ja, to je to. Pa. Pa ga sad ovo vrijeme to njega boli. Pa znam da ti i moj brate slomilo nogu. Slomilo nogu i uvijek osjeća kad se promijeni vreme. Pa ja. Vrijeme, promjena Pa ja vremena. osjećam Svaka nogu. promjena vremena čini svoje. On je prebio od koljena do kuka. Au. Prebilo mu nogu. I jebi ga, kolicima ga pukao čovjek. Ma jo. Ma možda je to i namjerno bilo i svašta. Ma jo. Ima to sve. Ali sam osjetim promjenu ja. A nije bio rat. Znači, ne, Evo ja osjetim niko ne zna. nogu. A kako ti ćeš osjetiti sa onaj, 6 tebe 6-7 operacija. operacija. Pa ja, Pa ti utrobu izdrži svu i... pa ja. Izadi pola organa. Pa znam, uvijek se pod morsijom, poropimo dok te operiše, jebi ga. Pa jo. To ostaje strahovi duboki debelo. Debelo osjetiš promjenu vremena kad je vreme, Ma. znaš. Ma i mnogo što drugo. Pogotovo sad ovo kad Osjećano i unutra morsijom opijom, znaš. Još pogotovo ovo Da sad. ti kažem da je slavio rođendan još jedan Jesam put. slavio. Da. Peti ove godine slavio. Opet slavio? Jesam. Ja. Jesam. Svake godine slaviš. Okrećuje se janjec. Okrećili smo janje. Neka fino. Bio nam je još jedan prijatelj koji je bio ovdje za Novu godinu. Ko je taj? Pa Zeka naš prijatelj onaj krupni. Kad je bio sa Jasminom Iz ovdje. Austrije. Iz Austrije. Iz Austrije nije taj. Iz Austrije čovjek. A iz Austrije. Iz Austrije on. Radi u Austriji čovjek. Niko mene bio. Iz naših krajeva je ovdje. Naši. S nama je dolazio, on će doći na ljeto na odmore. Na odmor ovdje. A nije on ko mene bio, nije. Jest bio. Gdje bolan? Jest. Jest. Kako se zove? Zeka se zove. Zeka. On je gore s naših krajeva, ali živi. Časmin znam, časmin. Dobro On njega kaže- znaš. Ma ja. A Zeko da je bio, ne znam da se on da se sjeća. Je bio. Jest. Ko je bio? A i ti i on, jel? Ja i ovaj. Kad svi pjevamo. A bio je i Jasmin Pa i on, Jasmin. i Zeka i ja. Ja. A jesmo mi svirali onda? A mi Jeste. za Novu godinu smo Pa bili to ovdje. ti biće. Znam ja to. Sjećaš se, Žari? Sjećam. Pa možda bi tamo bio trenutno na lete, pa možda ga zato sam U oči, zaboravio. mi smo bili oko 8 sati. Aha, jesmo ko sam. Predvrak. Ja. Znam ja kad si bil. Sjećam se toga. Kad se mijenjali harmonike, ti si pa... Tako je, tako je. Jest. Znam ja smo sve. Malo smo začefili ovdje, popili, Ma. posvirali. Ja, jest. Bilo nam Oni je su ošli dalje. lijepo, eto. Ošli ste dalje da slavlje. Pa Pa više da. smo malo hodali. Ja, sjećam se toga svega. Ja, obilazak. Obilaziš se A taj. ja. Gdje se završimo? Jebi ga, šta ćeš? A šta Bilo život je je? hladno ono večer. znaš. Jesam se ja smrzo onu veće, brate. A ona rijeka, Još je ovaj točak kako stoji, jel da žarko, nije niko to dirao. Koji točak? ma ova ovdje. Ma rekli su ovdje taj mjesto tu što radi, kad mi smo ti popravili to. A ja mislim da je njima bio cilj da ovdje ostaje, pošto ovi iz auta snimaju, znaš, oni me sakriju iza koleve. Imate oba politike kukac, Jel u svjetla ti bacaju ono. imate svega. Ma nije meni da smije, nego politika njihova, Darko. Da. Njihova politika da me sakriju, da me ne gledaju ovi, da sad u mene još ovdje vidi. On sad prođe ne vidi me. A planira je 7 i snimu jer ne moraš ti mene vidjeti.
Razumiješ me bola? Tako je, tako je. Čovječe, ima politika je duboka bola. I oni onda sam prolazi, a viš kako se sad ne javljaju. To su umireni. Razumiješ što će se radi? To je sve politika bola. Tačno ti je prikriveno. Svako auto koje prođe ovdje, svaki motorista, svaki biciklista, sve to planirano. Izrežirano, sterilno isplanirano. I tekako perfidno. Svako auto koje prođe, svaki biciklist, svaki čovjek. To sve ide preko mene, znaš. I onda ja to sve poznajem, znaš. Oni su me sakrili ovdje iza kolibi, prije kad bi bio gore kamp. Oni me snimaju od ozgo, kod betona, gdje hrane životinje, svi me vidi vamo u mom kampu, znaš. A ovdje mene ja ne vidi, sam proleti, ne može sad mene za 1 sekund da vidi kako da prođe. Ne može vidjeti. Sam prođe i tada me ne postoji. I sakrivo i pivo na koncu. Kaj nemoj kada sakri, rekao nemoj da li baš, nek stoji, nek se vidi, rekao. Nemoj sakrivati. Nek stoji, nek se vidi. Nek se vidi, eto. Šta ćemo vidjeti kada prolazi za pol sekunde, bola? Nek stoji, rekao. Sad ga sakrivati. Pa čekaj, je to okredeno, kaj nije, ostavi. Ko me ne sakrivaj, ni ono, pa to su germanski paselci, znaš. Ja to sve znam, znaš. Kod nas je ovo oko malo nešto zatvorenije, ili šta je? Pa nije zatvorenije ništa, nego to je spavanje, ništa to nije. Od spavanja, ali? Ništa naroče, ja, sitnica. Pa da. Sitnica, obična sitnica. Pa mora se nablačiva, moguće da bude nešto, ali ne vrijedi da se odmah, može biti kasnije, znaš. Znaš. Evo ga, dragi moji prijatelji, to je bilo to da se malo lagano odjavimo. A ništa lijepi pozdrav. Pozdravljamo sve naše Prijatelje, prate. Pozdrav. Pozdrav za sve ljude dobre volje. Normalno. Idemo dalje i nastavljamo. Idemo dalje i nastavljamo se lijepim pozdravljamo prijatelji.